sastavi bioskop sa Radom, pripremamo trenutno i u hor, kad je u pitanju ansambla, i hor i folklor pripremaju se koncerti koji će se održati tokom maja. Imaćemo dva dana ćemo imati koncerte folklora, jedan dan će biti koncert hora. Zbog, znate da je sala doma kulture duplo manje od sala doma vojske, zbog toga ćemo folklor da radimo dva dana. A što se tiče ostalih aktivnosti, bioskop, kao što znate, radi redovno, kada mogućnosti to dozvoljavaju, pošto osim naših programa, programa pozorišta, imamo i one programe sa strane koje dolaze, tako da ne možemo da, mislim to da kažemo našim sugrađanima, mlade u principu znaju, zbog toga i ne možemo sve filmove, sve one filmove koji su aktuelni, da imamo kod nas u bioskopu. Jer jednostavno ovo nije samo bioskopska sala, nego sala služi za razne aktivnosti i zbog toga mi gledamo da izaberemo one filmove koji su interesantni našim gledalcima.